Hvala lebu što me hraniš. Hvala osliću što me hraniš. Hvala ribu osliću što me hraniš. Hvala pečenice što me hraniš. Hvala rotkvice. Hvala rotkvice što me hraniš. Hvala jogurtu što me sve zoveš. Zahvalnost. Prva poenta života. Zahvalnost za dobrobit. Hvala lebu što me hraniš. Hvala kremu što me hraniš. Opa. Hvala ukusna hrabu. Sa me. Da se vjerovaš. Hvala, hvala, hvala. Hvala ukusni soku. Tube. Tube. Što me osvežavaš. Hvala, hvala, hvala. Hvala hrano. Što me hraniš. Hvala sokovi što me osvežavate. Hvala, hvala, hvala.